Amela. Znači dobro crveno, ali ljudi pišete zašto Amela ne snima na svom kanalu. Amela, zašto ne snimaš? Ne znam. Ljudi, evo vidite kad se ide s posla. Znači i sad nas je uvati ovdje crveno. Ovo ćemo objaviti, čisto da kažemo zašto Amela ne snima na svom kanalu, kad će krenuti i sve ostalo što se dešava, jer ljudi, ne znam, možete vidjeti koliko je sati, sad idemo sa posla i kad sutra ujutro Amela ideš na posao? Znači ona u 7 ujutro mora već biti na poslu, tako da ljudi, stvarno nema se... Nema se, znači vremena nikako. Nama je žao, voli bi da možemo, ali da kažemo da ćemo snimati na ovom kanalu, to jest više Amela neg ja, snimat ćemo. Evo ga, idi helikopter. Znači čim bude više vremena, jel Amela? Možeš sam glasni, nisam bubce po njih. Kad bude više vremena, ja ću početi snimati. Da, znaš šta sam ja sad mislio, znači, pošto, da vam kažem, možda neki ne znaju, možda neki znaju, kad se ne snima dugo na YouTube kanalu, ne izbacuju klipa, hoćemo stati ovdje svjetlo da se vidiš. A dobro, čujete nas. Mi smo ljepši u mraku. Hoćemo prijeći na stranu ili? Evo, sad ćemo prijeći, onda prođemo one druge raše tamo gore. Gledaj ovo. Kad se dugo ljudi... Hoćeš ti mene snimiti? Ajde. Da ja sam ispričam nešto. Ovako ljudi, dugo kad se ne izbacuje video... Da možeš hodati? Mogu. Kad se ne izbacuje sad dugo video na ovaj YouTube kanal, onda ga YouTube dobije se shadow ban. Šta to znači? Možda neki ne znaju. Znači YouTube uzme vaš YouTube kanal i vidi niste aktivni, ne izbacujete i gurne ga u stranu. Vi možete imati milijun pratioca, subscriber, ako ne snimate neko vrijeme, YouTube vas gurne u stranu, dobijete shadow ban, neće ljudi dolaziti obavještenja za videoklipove, neće iskakati drugim ljudima u recommended, to je preporučeno videoklipove. Zato sam mislio, znači imam nekih onih klipova sa mog našeg YouTube kanala Najdobra Bat, tako da ću staviti neke rezervne videoklipove ovdje da izlaze ovih dana. Razumijete, tako da ono ne morate gledati, kad vidite ja ću staviti, ali čisto eto da YouTube vidi da mi nismo ovaj YouTube kanal zapustili. Da smo tako aktivni. Da smo aktivni, koliko toliko. A kad bude vremena i prilike, znači onda ćemo se vratiti normalnim klipovima, jer ono bit će i nekih putovanja, pa će Amela sama snimat neke vlogove na svoje. Da. Negdje ako odijemo, ako bude, Amela sama snimi nekad vlog za ovud, kako to izgleda iz njenog gledišta i tako tu. Tako da očekujte ovih dana, će biti možda neki klipovi koji ste gledali na Dobra Bat YouTube kanal. Eto, čisto to objasnio sam da, zašto, da se ne ponavlja. Razumijete? A čim bude vremena, onda će Amela. Da, Amela, što ti imaš još reći? Samo... Ja ne moš upaliti blic na telefon. Mogu. Pa što? Što? Pa da ima... Aj! Kao viš da može. Da može, gasi. Što je? Nećeš blic. Ne. Slijepit ću. Eto ljudi. Biće će ne vrijeme. Pa sad će kiša. To je čisto eto neki mali update. Ljudi, vidite kad se ide kuć na večer. Kasno. Amela. Sutra je nedelja, vi ćete ovo gledati u nedelju ujutro, najvjerojatnije. Mi ćemo dotad već biti na poslu. Tako da ono, svako kad se ograničen sa vremenom, baš je teško da ti sad stigneš dva kanala. Tamo jedva stignemo ono. Da, jedva stignemo ono, kad imamo da više vremena, snimimo odmah više klipova. Da, jer... Stvarno, znači ono, slabo je vremena, ali ako Bog da, bit će u skorije vrijeme. I vremena je da budu kvalitetni klipovi i vamo i tamo, pa vidit ćemo. Tako da se ne iznenadite kad nas vidite u jednoj te istoj odjeći, jer snimimo u danu par klipova. Tako pa da, dobro, razumiju ljudi, ne, ti moraš nekom to objašnjavati, znaju ljudi, nisu ljudi. To će sam neko ko dođe provocirat, pisat, pa šta te briga. Ne možeš se
ne može od posla van, tam diži glave još da se obraćaš pažnju na ti, razumiješ. Aj, uve što me kuk boli. Mene kuk ubi. Vidjet ćete sad, a? Vidjet ćete ljudi sa nama dođu do kuće skoro. Skoro. Da, ja vidjet ti s nama do kuće. Lagano pjaške idem. Ja, onda neće ništa ne bude toliko hladno, ali ujutru kad se ide na posao. Znači, ne da ti treba duks, nego zimska jakna i kapa. Ja mrzim nedelju. Znači ono, nedelju mrzim kad se čitav dan radi, to je katastrofa, pješ. Zato je ne volim ni gastronomiju, i dojadlo mi je više, baš, ništa, idući posao kad budem tražim nešto, ujutro, samo prva smjena. Pa je, se ti daneš ustati? Pa, do dva si kuć, ti kad uđeš u dva kuć, ti se može izletat svuda, vam, tamo. I na večer u 10 u krevet. Realno možeš. A ovo no stop na večer, bješ ko lud. Ali eto, mora i to neko raditi, razumiješ? Pa mora. Mora. Za svaki posao ima radnik. Ali u gostestvu, evo, svugdje fali sad radnika. Ja mislim tu da najviše fali. Ma, neće više niko to da radi. Podcijenjen posao. Jednostavno, da, male plate, radiš ko konj, radiš praznike, sve nema. Nema odmora. Nema vikenda, nema ovo ono. A ja mislim da je najplaćenije, najslabije plaćeno to u Njemačkoj. Ja mislim, to su, ja mislim, najcrniji poslovi. Kuhinja i bauštela u Njemačkoj. Da. Bauštela je dobro, bar plaćena, bar bolje. Da, puno bolje. Da. Je ovo je baš podcijenjeno. Pa dobro, ja za onaj se na bauštelu naradi. Ali koliko ljudi kod nas dolazilo sa bauštelom, pa je reklo, idi dobra, u onu stvar bauštela, mila majka. Kažu, daj, šta je ovo? U bauštelu imaš pa ta krivine, ali ovdje nemaš, tako moraš biti prisutan. Možeš ja. Biti zapaliti cigaru, uhvati 5 minuta vremena za sebe, malo da dahniš, da odmoriš. A ja ti se ovdje na... Ovdje, znači, nema da odeš negdje na 5 minuta. Nema toga. Ja, dolaze blokovi. Da ti se piša, da izvineš, trp, dok ne završiš. Trp i... Šuti. Ja, ono... Nekad znači, ne možeš popit vodi. Stoji voda među nogama, ne možeš popit. Ne možeš popodit. Ne možeš sagit. Ali ne znam zašto je to tako podcijenjeno. Uopšteno u Njemačkoj. Nije samo u Njemačkoj, svugdje. Ja mislim da je tu svugdje podcijenjen posao i eto, nemam pojma zašto, ali eto, Bože moj. Valjda će biti jednog dana bolji za ugostiteljske radnike, nas paćenike, ja nas zovem paćenici. Znači, mi smo paćenici iz prvog reda. Znači, ko je u prvom redu? Ugostiteljski radnici. Ali to ti ono ljudi što ne mogu raditi, malo i manjine što i voli tu. Ja sam promijenio dosta restorana i svašta, ali malo je oni koji istinski to vole. Malo. I malo gdje ćeš naći personal da traje dugo i tako nešto slično. Mi smo stigli u Čukulesku, ljudi. Hoće pozdrav tamo, ljudi. I ja mislim, ljudi, da bi bilo to, ja sam strašno umorna i dočekam da se stuširam da legnem spavat. Nadam se da vam se svidi ovaj video, znam da ni nešto. Da, ali rekli smo... Zašto ne možemo, vi lajkujte, komentarite, zaprati kanal. Da, i bit će, uglavnom sad ćemo objaviti one klipove što imamo, znate. Znam dok ovaj prođe indijanac. Sad ćemo objaviti one klipove što će, duple neke. Čisto da ostane kanal aktivan, a kad se budemo vraćali novom sadržaju, isto ćemo ovako snimiti video i objaviti. Eto, idemo. Evo, idete s nama tačno do vrata da vidimo, jel mačak nas čeka. Debeli. Što nisam mačka. Sad da vidimo. Nema ga. Sad da vam pokažem, ugasim ovdje svjetlo, da vidite kako moje lampe gar svjetlo. A ne, gar na balkonu. Ima li mačka? Iće nas. Nema ga, pobjegao je ljudi. A iće nas čekati ispre kapije. Ovo posjetio da će na vrijeme. Ali utro je otvorila vrata. Kad on odmah krenu. Mjau, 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 mjau.
Eto ljudi, mahnite ljudima i to je to.